Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Moje ime je Dina Cepenjor, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Novu vladu će pored naprednjaka činiti i SPAS i SPS, najavio predsednik Vučić. Zakazani i vanredni parlamentarni izbori. Najava vanrednih parlamentarnih izbora je nedvosmislena potvrda da je bojkot uspeo, izjavio potpredsednik Narodne stranke Miroslav Aleksić. Premijer takozvane države Kosovo Abdullah Hoti izjavio da zajednica srpskih opština neće imati izvršna ovlašćenja. Zbog situacije sa koronavirusom u Srbiji za sutra zakazana hitna sednica kriznog štaba. U Šumaricama održan veliki školski čas posvećen žrtvama streljanja nemačke fašističke okupatorske vojske, među kojima je bilo 300 đaka i profesora Prve Kragujevačke gimnazije. Posle sednice predsedništva Srpske napredne stranke, sinoć je predsednik te partije i predsednik Srbije Aleksandar Vučić održao konferenciju za novinare na kojoj je istakao da je vlada koja se bude formirala ograničenog trajanja i da će vanredni parlamentarni izbori biti održani zajedno sa predsedničkim najkasnije 3. aprila 2022. godine. U vladi će, najavio je Vučić, biti i SPAS i SPS, dok će lider socijalista Ivica Dačić biti novi predsednik Skupštine Srbije. Lično je, pored mandatarke Brnabić, učestvovao u razgovoru sa ljudima koji su prešli izborni prag, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić na sinoć održanoj konferenciji posle sednice Srpske napredne stranke. Kako je istakao, svi koji su prešli cenzus uzeće učešće u vladi koja je na pomolu. Predsednik Skupštine biće Ivica Dačić. Nevezano za to kolika je snaga danas SNS-a, kolika je SPS-a, mi njihovu snagu poštujemo i ne smemo ni jednog sekunda da pokažemo bahatost i osionost. Moramo da pokažemo prvo i ljudsku korektnost, da pokušamo da radimo sa ljudima sa kojima smo uspešno radili, a ne da im kažemo niste nam potrebni. Nisu bili potrebni ni prošli put, nisu bili potrebni ni pretprošli put, pa ni pre ona tri izborna ciklusa nam nisu bili potrebni, pa smo bili zajedno. Dakle, pored najjače Srpske napredne i one koja je sa izvesnim prekidima od par godina, skoro 30 godina u vlasti, socijalističke partije, u novu vladu ulazi i SPAS Aleksandra Šapića. Čovjek je tražio da razgovaramo isključivo o budućnosti Srbije, o planovima i ciljevima. Nikakve zahteve nije imao. Nikakve zahteve za ministarstvima, za direktorima, za svim onim što političari uvek traže. Dobili smo veliku podršku građana. Da su danas izbori, ta podrška bila bi još veća, rekao je predsednik. Ciljeve i programe nove vlade izneo je u 6 tačaka. Borba protiv koronavirusa, borba za interese Srba na Kosovu i Metohiji, borba protiv mafije, ubrzane reforme, očuvanje nezavisnosti i samoodlučivanje Republike Srbije i ekonomsko jačanje Srbije. U skladu sa tim potrebna je izgradnja novih kapaciteta, novi bolnica, ubrzano renoviranje postojećih, izgradnja novih kliničkih centara, dodatno ulaganje novca iz budžeta koji nije lako popuniti u uslovima teških ekonomskih prilika, jer samo želim da vam kažem jednu stvar, kada ljudi misle, a svaki put kada se napravi neki veliki skup, 3 dana posle toga imate povećanje u bolnicama. Imali smo pre neki dan skup ispred predsedništva ljudi koji su protiv vakcinacije, koji su protiv svih mera protiv korone, koji su da je zemlja ravna ploča i za sve drugo. Tačno 3 dana posle toga opet imamo povećanje. Imali bismo ga i ovako i onako, ali verujem u nešto manjoj meri.
Predsednik je najavio nove parlamentarne izbore zajedno sa predsedničkim najkasnije do 3. aprila 2022. godine. Kada je reč o koalicionim partnerima, Vučić kaže da SNS sam ima 160 poslanika i sam bi imao 180 poslanika kada bi danas bili održani izbori. U zavisnosti od toga kako bi izlazile ove antivakser grupe, mogao bih to da vam kažem, ali svakako bi, za moje iznenađenje, ali nisam ja tehničko lice i neću o tome da govorim, ali za moje iznenađenje da bi gospodin Radulović, ukoliko bi držao politiku zemlje ravna ploča i protiv vaksera i protiv svih drugih, nema nikakve sumnje da bi oni značajno bili prisutni u parlamentu Srbije. U nedelju će se održati nova sednica predsedništva Srpske napredne stranke i tada će u potpunosti biti poznat sastav vlade. Dina Cepenjar, Slobodna televizija. Skupština Srbije nastavit će sutra rad prelaskom na drugu tačku dnevnog reda, izbor predsednika parlamenta. Saopšteno je danas iz Doma Narodne skupštine Srbije, čime se nastavlja prva sednica u 12. sazivu. Sednica će biti održana u Velikoj sali Doma Narodne skupštine u Beogradu. Potpredsednik Narodne stranke Miroslav Aleksić ocenio je najavu predsednika Srbije Aleksandra Vučića o vanrednim parlamentarnim izborima najkasnije u aprilu 2022. kao nedvosmislenu potvrdu da je bojkot uspeo. Aleksić je danas u izjavi za agenciju Beta kazao da je više puta do sada potvrđen uspeh bojkota nedavnih parlamentarnih izbora, ali da je sada ta potvrda došla i od Vučića. Prema njegovim rečima, Vučić je svestan da ne može da formira vlast bez opozicije, dodajući da je Srbija jedina u Evropi bez opozicije u parlamentu. Premijer takozvane države Kosovo Abdulah Hoti izjavio je danas da zajednica srpskih opština sa srpskom većinom neće imati izvršna ovlašćenja. Hoti je na konferenciji za novinare rekao da je njihov ustav prekršen kada je 2013. godine u Skupštini ratifikovan sporazum sa Srbijom, u kojem je i deo o zajednici srpskih opština. Kazao je i da ne podleže nikakvim pritiscima sem odlukama Skupštine i ustavu samoproglašene države. Sutra će biti održana hitna sednica kriznog štaba zbog situacije sa koronavirusom u Srbiji. Sednica je zakazana za 9 časova. Trebalo je da redovna sednica štaba bude održana u petak, ali je donesena odluka da se ipak održi hitna sednica u četvrtak. Vest je potvrdio i epidemiolog Predrag Kona. Teme sastanka, kako se pretpostavlja, vezane su za povećanje broja novoobolelih od COVID-19 u Srbiji. Kako je naveo, zabrana kretanja je poslednja opcija koju će, nadaju se, izbeći, ali kaže da sa ubrzanjem virusa to nije i nemoguća opcija. Potpredsednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić je na konferenciji za medije ispred sedišta EPS-a u Beogradu poručila da je u termoelektrani Kostolac počelo da radi postrojenje za odsumporavanje i da je to rezultat pritiska javnosti i njenog zalaganja da građani tog mesta počnu da žive normalno. Kao dokaz da se situacija poboljšala, Tepić je novinarima pokazala slike dimnjaka termoelektrane Drmno koje su joj dostavili radnici. Dobra vest je da smo uspeli pritiskom zajedničkim da pokrenemo ovo postrojenje i da spasimo živote ljudi, ali ono što je loša vest je da za to postoje odgovorna lica koja nisu odgovarala i koja moraju odgovarati. Dakle, čovek koji sedi ovde i lažno se predstavlja kao VD direktor EPS-a, to ne sme da bude već 3 godine. Od marta 2017. godine Milorad Grčić ne sme da bude direktor EPS-a jer je na toj funkciji protivzakonito. Predsednici Zajedno za Srbiju i Građanskog demokratskog foruma Nebojša Zelenović i Zoran Vuletić potpisali su sporazum o saradnji te dve političke organizacije. Zelenović je na konferenciji za novinare rekao da su saradnju brzo dogovorili i da je cilj da okupe organizacije koje su spremne da se suprotstave ozbiljnom razvaljivanju sistema, kao i dostizanje snažne Srbije. Zorane, hoćemo da pristupimo? Izvolite. Nova lica u politici, Srbija na zapadu i uključivanje u rešavanje pitanja Kosova, tri su ključna cilja oko čijih ostvarenja su se udružile dve političke organizacije, Zajedno za Srbiju i Građanski demokratski forum.
Ono što je nas spojilo danas na ovoj konferenciji je pre desetak dana u emisiji kod Šovljanskog, Nebojša je jasno i glasno rekao, Srbija je mesto na zapadu, Srbija ne može da dođe do zapada i Evropske unije ukoliko ne reši najbitnije svoje probleme, kao prvi prioritet se postavlja rešavanje problema Kosova. Cilj Srbija na zapadu je kompletan sistem vrednosti. Dva stuba spoljne politike, Brisel i Vašington, što ne znači da treba da imamo loše odnose sa Kinom i Rusijom, rekao je Vuletić. On je dodao da je i ranije smatrao da nije moguće formirati jednu listu, jer ona ne može da da zadovoljavajuće rezultate na izborima, te ocenio da bojkot nije ništa doneo osim u 10 opština u Beogradu. Prema njegovim rečima potrebni su atraktivni kandidati za predsjednika i gradonačelnika. Vuletić je ukazao i da 2017. uslovi nisu bili ništa bolji. Saša Janković je dobio 600.000 glasova. Beli Preletačević, koji je bio, kako je rekao, podvala vlasti, dobio je 300.000 glasova naših birača. Saša Janković, vraćam se na taj rezultat, osvojio je u Beogradu tada 225.000 glasova. Jeremić je osvojio 90.000, Preletačević 120.000. U Beogradu je to bilo 420.000 glasova, a za vlast u Beogradu je potrebno 360-370.000. Ovo su sve bili opozicioni glasovi u identičnim izbornim uslovima. Ali šta se desilo? Došlo je do sinergije i građani su i birači prepoznali svoju nadu u nekom političkom prostoru kome se danas i mi obraćamo. Lider Zajedno za Srbiju Nebojša Zelenović rekao je da se u neobično kratkom roku za srpske političke prilike dogovorio sa predsjednikom Građanskog demokratskog foruma da zajedno sarađuju u sledećim mesecima i da će se truditi da okupe i druge političke organizacije koje dele slične vrednosti. Sva ova pitanja o kojima je Zoran sad govorio i sve ono što mi želimo da uradimo treba da nas dovede do toga, ne da se napravi neka opoziciona kolona ili da se napravi nekakva opoziciona stranka, nego da se stvori snažna Srbija. U sporazumu koji je danas potpisan najviše ima reči o bazičnoj demokratizaciji našeg društva, dodao je Zelenović. Dina Cepenjor, Slobodna televizija. Srpska radikalna stranka upozorila je danas da je postalo nepodnošljivo to što neki Srbi po rođenju bez ikakvih sankcija u sred Beograda promovišu antisrpske aktivnosti i navela da je poslednja u nizu neprijateljskih akcija festival Mirdita, koji promoviše kosovsku kulturu i na taj način priznaje lažnu državu. Radikali konstatuju da ni jedna ozbiljna država u svetu ne bi dozvolila takvu antidržavnu propagandu, a pogotovo ne bi finansirala organizatore takvih događaja, ali Srbija to dozvoljava, makar i prećutno. Prvi put posle Drugog svetskog rata Kragujevačke šumarice su na današnji dan bile gotovo puste, a tradicionalna manifestacija Veliki školski čas održana je pred malobrojnom publikom koja je nosila maske. Od 1971. godine u Šumaricama se održava manifestacija Veliki školski čas posvećena žrtvama nemačke fašističke okupatorske vojske, koja je 21. oktobra 1941. godine streljala 2796 civila iz Kragujevca i okolnih sela, među kojima je bilo 300 đaka i profesora Prve Kragujevačke gimnazije. Ove godine na Velikom školskom času izvedena je drama Iz rešetane duše književnika Venka Andonovskog iz Severne Makedonije, čiji je deda Branko streljan u Šumaricama. Od 2012. godine u Srbiji se 21. oktobar obeležava kao državni praznik i dan sećanja na srpske žrtve u Drugom svetskom ratu. Da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana.
Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijetno večer.